sve roditelje, penzionere i svi oni koji su danas došli da nam uveličuju ovo naše skromno slavlje. Da nisu deca, da ne bismo bili mi. Da niste vi, ne bismo bili mi. Znači, odista danas smo se sastali na jednom zajedničkom cilju, da vidimo šta su ono decu radili u toku godine. Vreme danas nije za predavanja, niti bilo kakve edukacije, za roditelje, za bilo kogu. Danas ćemo, evo, daći deci šansu da pokažu ono što su učili. A jedan okvir roditeljski sastanak da kažete na kraju godine, kada ćete dobiti prevodnice i vašu decu odvesti dalje, znači ovaj naš vrtić, jedan drugi, koji je možda teži ili lakši, vi ćete sami u tome da procenite prostor gde će deca da borave, da se igraju, da uče i da stiču navike. Zbog toga želim svima, ovo nije naš dan, ovo je i vaš dan, dan naše dece, dan naše opštine, dan naše grada. Ovde trebamo da ulažemo mladost, ljubav i lepotu. Danas je sve na jednom mestu, mladost, ljubav i lepotu. U to ime živeli! Da pročitam neku knjigu i to mi je dosadilo.
Ja, šta da radim? Volao bih da mi se dete žuri, ali ne znam gde. Ej, ko si ti? Da ne vidiš kako se gledi trojiš? Ja sam Trojanko sa balonom. A ko si ti? Da ne vidiš kako sam lepi glavi? Ja sam Trojanko sa balonom. Baš lepo sad se skloni žuri. A ja baš neće skloni se ti. I gde ti toliko žuri? Ne mogu da ti kažem što je moja tajna. A gde ti žuri? E pa vidiš ja tebi da mogu da kažem što je moja tajna. Šta se da radim? Ne, čekaj da radim. Kako bi bilo da kažemo naša tajna? Moja tajna je da mi je strašno dozadno i da mi se ne prijeli, ali ne znam gde. Ja bi se to i moja. Mi imamo istu tajnu. Šta ćemo sad? Kako bi bilo da pozovemo mogu drugažu vlažu? Žutko! Kome to zove? Ja se zove. Imam mogu druga, hoću da se uzmem. Ja sam Trojan Balonu. Ja sam Žutko Žrbalonu. Zašto ste me zvali? Strašno nam je dosadno, ne znamo šta da radimo. Imaš li ti neku ideju? Jeste li vozili bicikl? Jesmo, i to nam je dosadno. Jeste li igrali fudbal? Jesmo, i to nam je dosadno. Jeste li se igrali kockicama? Jesmo, i to nam je dosadno. E pa ne nam stavi sve o predvodu, čekaj na nas. A kako bi bilo da pozovemo mogu druga zeleka? Važi. Zelenko! Kome to zove? Ja se zove. Vidi, ima mnoga cukove. Ja sam Trojanko Žrbalonović. Ja sam Trojanko Žrbalonović. Ja sam Žutko Žrbalonović. E baš mi je drago, ja sam Zelenko Žrbalonović. A zašto ste me zvali? Da, tako mi je dobro da se ne znamo šta da radimo. Mama, pisati na svega i da radimo.
Charlie,
Norme ponašanja, da se učiniti akcije